Ja sam više puta vama govorio da onaj ko se bavi politikom mora da bude spreman za kompromise, za to da stavi emocije po strani, da racionalno razmišlja šta je najbolje i najcelishodnije i da donosi te teške odluke. I da nešto što bi uradio u javnom životu ima veću toleranciju od toga što bi uradio u privatnom životu. Dakle, nešto što možda u privatnom životu ne bi uradio, jer ima pravo da odlučuje o sebi, u javnom životu baš ne može da uradi jer odlučuje o mnogim drugim ljudima, a ne samo o sebi. Sa druge strane, mislim da sve ima svoj životni ciklus. I moja politička karijera na kraju krajeva, i naš život, pa i život neke nevladine organizacije, neke grupe građana ili koalicije za Pirot u ovom slučaju. Dakle, odluka nije bila laka da zajedno pravimo listu i da sjedinimo snage, kao što ste rekli, sa Srpskom naprednom strankom. Ja mislim da je to u ovom trenutku najbolje i za koaliciju za Pirot, i za Srpsku naprednu stranku u Pirotu, i za Pirot uopšte. I znam da će neki komentarisati da, pod navodnicima, briga ga za interes grada, gledao je da se uhlebi. Ja mogu da kažem sa druge strane, a koji je to gradonačelnik u Srbiji poželjan posle 20 godina vlasti? A ja čini mi se da jesam i dalje. Koji gradonačelnik u Srbiji posle 20 godina i 5 mandata pobeđuje 5. ili 6. put? A evo mi u Pirotu, ja u Pirotu pobeđujem 5. i 6. put. To je dokaz da kroz ovih 17 godina na mestu gradonačelnika, 20 godina bavljanja politikom, nisam pravio velike faulove, nisam pravio velike greške, a sigurno ih je bilo. Niko od nas nije bezgrešan. I nekada kad prođe vreme post festum vi kažete trebao sam ovako, bolje je bilo ovako, ali mislim da sam očuvao lični integritet, personality Da, da, da. To je jako bitno u politici. kako kažu Englezi, da sam očuvao lični autoritet i da smo mnoge odluke, ja, moji saradnici i koalicija za Pirot, donosili u interesu grada. Nekad čak i protiv sobstvenih interesa. Kažete mi, koalicija za Pirot kao udruženje građana postoji na papiru i dalje. Ili... Pa mi smo, pazite, da Da razjasnimo. kažemo naravno, ima različiti. Ne, Znate da kako, razjasnimo. kad ljudima kažete istinu, onda sužavate prostor za insinuacije. Znači, koalicija za Pirot nije nevladina organizacija koja je organizovana po statutu nevladinih organizacija, nego je grupa građana koja je nastupala na izborima. Ja sam znak koalicije za Pirot zaštitio u Zavodu za intelektualnu Tako je, svojinu da. i to ne može drugi da koristi, ali koalicija za Pirot koja nije nastupila po tim imenom i prezimenom u Pirotu na izborima, faktički ne postoji više. Možda će se nekad pojaviti ponovo na nekim drugim izborima, niti bilo koja druga grupa građana koja je ranije nastupila na izborima, a nije sada, ne postoji, odnosno ove grupe građana, kao što je najbolje za Pirot, rođeni za Pirot, će postojati samo dok postoji ovaj lokalni parlament, možda već neće na sledećim izborima. Tako funkcionišu grupe građana kad su u pitanju izbori. Dakle, nije ni nevladina organizacija, ni politička organizacija koja je zvanično registrovana u Ministarstvu za lokalnu samoupravu.